klip. Nije što je moj, ali bolji prank na Balkanu nećete vidjeti u životu, ono, sorry. Ali da vidimo gdje troši Flex Team pare. Gdje Flex Team troši pare? Laske, ja ću da platim članarinu u tvom timu. Ali ako mi se ne vrate pare, lično ja ću da gepekujem i tebe i tog što s kim radiš i sve dok mi ne vratite pare. Pa i šta ti kažem? Koliko sam izmafijao, bura, znači sam ja. 507.000. Bolje magarca jer ću da ih potrošim kao da sam magarac. Kada sam ja imao glupe investicije? Kupit ćemo danas najskuplji iPad koji postoji. Dali smo na sva četiri, ko normalno. Šta je ovo? Nije M, ništa. Parkira na mjesto za parkiranje. Ovo je četvorka. Ja pokazujem koliko mi niko... Ovo je četvorka, jel? Da imaš da preživiš. Hvala, jopa, brate, muka. Muku, muči, muku, brate, pak.